Dobrodošli u meditaciju uz koju ćete uspešno preboleti izgubljenu utakmicu koju ste upravo odgledali. Zašto bi nečiji tuđ neuspeh bio Jebe vam majku nesposobnu što... jer ništa nije vredno nerviranja i sekiracije. Zauzmite pozu nasamarenog magarca, tako da vam uši opušteno padaju niz leđa. Dišite u ritmu. Za početak, oprostite. Oprostite celom timu koga iz nekog razloga doživljavate kao deo sebe. Oprostite levom beku, levom štoperu, celoj levoj strani tima, a zatim i desnoj. Poraz postoji da bi pobeda bila još slađa. Mnogo poraza postoji kada vas mnogo pobeđuju. Vaš tim će imati istu ovakvu priliku već za 4-5 godina. Možda. 4-5 godina je ništa. Ako imate psa od 4-5 godina, to je jedno veliko ništa. Sada recite samom sebi, u sebi: nije se dogodilo ono što sam želeo, ali sada ću da se osjećam kako ja želim. Moj tim je izgubio da bih ja taj poraz mogao da pobedim, sada i ovde. Zamislite vaš i protivnički tim kao ćurane na takmičenju u borbi ćurana. Dve strane, nijedna niste vi. Vi niste ćuran. Ne povezujte se sa nečime što niste vi. Nemate razloga da osjećate bes, ponos, razočaranje i napetost. Niste uložili pare. Ok, igrali ste kladionicu, ali vaš novac je otišao tamo gde je kosmički potrebniji. Zahvalite univerzumu što vam je dao šansu da višak svog novca raspodelite drugima. Nemojte biti razočarani u sport. Sport je sjajna stvar. Kada se ne takmičite sa boljima od sebe ili uopšte. Idite na partiju fudbala sa ortacima i ostvarite sopstvenu pobedu ili izgubite. Svejedno je, pošto ste diletant. Osjetite zahvalnost na ovom 1,5-časovnom uzbuđenju koje nemate u svakodnevnom životu. Niste izgubili vreme, jer ništa pametnije niste ni imali da radite. Osjetite pozitivan efekat vežbe dok uključujete usisivač po 3. put, izvodite psa u šetnju ili pomažete pri utovaru uglja kako biste se oslobodili viška adrenalina. To je vaša velika pobeda za danas. Jer najteži su susreti sa samim sobom.